mislim da je jedna od većih problematika u muško-ženskim odnosima danas što svi smatramo da moramo konstantno da držimo tu svoju najsavršeniju sliku koju je nemoguće držati. Svako od nas, kako god delovao, koliko god bio vama u tom trenutku nešto što priželjkujete, nešto savršeno, idealno, ima mane. I to što vi u tom trenutku vidite jeste verovatno ulepšana slika te osobe. Verovatno i ta osoba kada biste proveli s njom neko vreme ne bi bila toliko nepogrešiva, toliko idealna, toliko upeglana, toliko ne bi sve bilo na svom mestu, nego bi počela vremenom da se ispoljavaju neke nesavršenosti, što je potpuno normalno i što i treba da bude tako. Kao što bi se dešavalo i kod vas, zaslužuješ je, pripada ti takav tip osobe, osoba koja ti se do te mere dopada, i da je potpuno okej da te vidi u nekim ne tako blistavim izdanjima, jer za Boga ljudi smo, i da ćeš i ti tu osobu vidjeti u takvim izdanjima. I onda se gubi ta neka stega, taj neki pritisak da ti stalno moraš da budeš u tom svom top formi, da si stalno na visini zadatka, da se stalno tebe zahteva da si više od čoveka, da si neki supermen ili neka super žena.